Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jednu diferencijalnu jednačinu sa razdvojenim promenljivim. Dakle, cilj nam je da sa jedne strane jednakosti nam dođu sve y-oni, a sa druge strane jednakosti da nam dođu svi x-ovi. Za početak ovo dx možemo da prebacimo ovde, dakle imat ćemo da je dy jednako koren iz 4 minus y na kvadrat dx, a zatim s obzirom da je ovo y, da ga prebacimo sa leve strane, dakle podelimo jednačinu sa 4 minus y na kvadrat i dobijemo da je dy kroz koren iz 4 minus y na kvadrat jednako dx. Sada ćemo da integralimo levu i desnu stranu naše jednakosti, pa ćemo imati da je integral od dy kroz koren iz 4 minus y na kvadrat jednako integralu od dx, odnosno da je integral dy kroz ovu četvorku mogu da napišem kao 2 na kvadrat i minus y na kvadrat p, pišemo da je jednako integral od dx je jednako nekom x plus neka konstanta c. Dakle, da bismo sada rešili ovaj zadatak, potrebno je još da nađemo koliki je ovaj integral. Dakle, kada vi imate ovako koren iz 2 na kvadrat minus y na kvadrat, možete recimo to 2 na kvadrat da izvučete iz ovog prvog i iz ovog drugog ispred zagrade. Kad se 2 na kvadrat izvuče ispred zagrade, s obzirom da mora da se korenuje, taj kvadrat će da se izgubi. Ajde, pisat ću postupno ovako. Znači, ako imamo ovde 2 na kvadrat da izvučemo ispred zagrade, ovde će ostati 1 minus y na kvadrat kroz 2 na kvadrat. Pa to 2 na kvadrat možemo da izbacimo ispred zagrade, bit će samo dvojka, a u zagradi će biti koren iz 1 minus y pola, pa sve to na kvadrat. Dakle, to je sada nama jednako integralu dy kroz 2 korena iz 1 minus y pola, pa sve to na kvadrat, da je jednako x plus c. Dakle, sad ono što želimo da uradimo ovde je da uvedemo smenu za ovo naše y pola, da stavimo da je jednako nekom novom slovu, recimo slovu t, i sad ćemo da uradimo diferencijal, dakle dy pola će biti jednako dt, to jest samo dy će biti jednako 2dt. Znači, sada u ovom integralu umjesto ovog y ćemo pisati 2dt. Kroz dvojku prepisujemo, koren prepisujemo, jedinicu minus y pola nam je t. Znači, ako y pola t, onda je y pola pa na kvadrat jednako t na kvadrat. Dakle, ovo ovde će biti jednako t na kvadrat i to je jednako x plus c. E, možemo ovde nastavimo zadatak. Dvojka i dvojka mogu da se skrate. Imamo da integral od dt kroz koren iz 1 minus t na kvadrat jednako x plus c. Ovo je sada tablični integral i jednak je arkus sinusu od t. Zadatak ne ostavljamo ovako jer ovdje imamo promenljivu t, a na početku zadatka nam je promenljiva y, dakle moramo ovu smenu da vratimo, umjesto t ćemo pisati y pola. Dakle, to će dalje biti jednako arkus sinusu od y pola da je jednako x plus c. Onda primenjamo suprotnu operaciju od arkus sinusa, to je sinus, i onda ćemo imati sinus od arkus sinusa od y pola da je jednako sinusu od x plus c. Ovde sinus i arkus sinuse potiru, dobijemo da y pola jednako sinus od x plus c. Množimo celu jednačinu sa 2 da izgubimo ovu dvojku dole i imat ćemo da y jednako 2 sinusa od x plus c. I to je rešenje ove naše diferencijalne načine sa razdvojenom promenljivom. To je to što se tiče ovog zadatka. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!